Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Snežana Vukašinović, a vi pratite još jedno vanredno izdanje emisije Otvoreno o svemu. Naš vanredni i izvanredni večerašnji gost je Željko Cvijanović, urednik informativnog portala Novi Standard. Gospodine Cvijanoviću, dobroveče i dobrodošli u emisiju Otvoreno o svemu televizije Avaks. Dobroveče i dobroveče vašim gledalcima. Ima mnogo tema o kojima bismo mogli da razgovaramo, ali svakako je najaktuelnija ta najnovija runda pregovora Prištine, Beograda, to jest Dačića i Tačija u Briselu. Evo, pre nekih 15 minuta smo informisani da je došlo do novog prekida, da je opet Tači napustio sto pregovarački i da su neke dve tačke sporne. Navodno, najavljuje se nastavak pregovora u 10 sati. Ono što sam ja uspjela da izvučem od informacija je da su sporne tačke da se za sever Kosova nudi da Srbi budu regionalni komandiri i lokalni komandiri policije i da je predloženo da neće biti uključivanje Južne Mitrovice i drugih ranije predlaganih opština i da će zajednicu ostati da čine Leposavić, Zubin Potok, zajednicu srpskih opština, to se podrazumeva, Leposavić, Zubin Potok, Severna Mitrovica i Zvečan. Vaš komentar na to, da li smatrate da su ovo stvarno moguće dve sporne tačke koje mogu da imaju dovoljnu težinu da prekinu razgovore? Šta se u stvari dešava u Briselu, po vašem mišljenju? Pa, moj utisak je da je napravljena neka vrsta kozmetičkog popuštenja prema Srbiji. To treba da ima dvojaki karakter. Sa jedne strane, naravno, nisu ispunjeni svi srpski zahtevi zbog kojih su pregovori prekinuti u prethodnoj osmoj rundi. Međutim, ispunjeno je nešto od tih zahteva gde će sada Srbi imati problem da to odbiju. Naime, oni su sa prethodne runde pregovora izašli kao neka vrsta moralnih pobednika. Ja moram da kažem da ta moralna pobeda nije bila proizvod jedne moralno superiorne igre. Ona je bila proizvod čiste gluposti. Naime, mi smo u pregovorima predali državnost Kosova, odnosno predali smo državnu tapiju Srbije nad severnim opštinama na Kosovu, a onda smo rekli strancima i Tačiju u redu. Mi smo dali mnogo toga, šta ćete vi da date? Na našu sreću, oni su tada rekli, nećemo da damo ništa. Sa takvih pregovora mi smo izašli sa moralno superiornom pozicijom. Mi smo vam dali sve, vi nama niste dali ništa, dakle, mi sada imamo puno pravo da sve to odbijemo. Mislim da bi ovi pregovori, odnosno ova runda pregovora, da bi mogla da bude usmerena u tom pravcu da se Srbima oduzme ta moralna superiornost unutar pregovora, da Srbi, ukoliko do pregovora ne dođe večeras ili do petka, kao što prognozira Jelko Kacin, da bi Srbi mogli da budu optuženi za prekid pregovora, a posle toga, naravno, u igru će da uđu Amerikanci, mnogo tvrđi, mnogo opasniji, mnogo ozbiljniji pregovarači nego ova ekipa oko Catherine Ashton. Međutim, ono što je najvažnije, ja se ne bih iscrpljivao toliko u priči šta će zapravo da čini sve te opštine i na koji način će biti birani šefovi policije, iako treba reći, to nije ni sasvim nevažno. Ono što ja gledam i što mene zanima, to je da li će pregovori uspeti i da li pregovori neće uspeti. Mislim da Srbija i njen nacionalni interes se ipak mnogo više zadovoljava na ovome da ti pregovori ne uspeju. Naravno, možemo o tome da govorimo tokom emisije, ima mnogo razloga zašto bi bilo dobro da ne uspeju. Pregovori koji bi uspeli, bilo po onome što žele Albanci, bilo po onome što žele Srbi, jedno i drugo nas ostavlja bez državne tapije na Kosovu.
da bi to gledalci mogli da razumeju šta to znači. Mi imamo pun legitimitet da prilikom promene odnosa da izrazimo svoje efektivno pravo na Kosovo. Dakle, da ga povratimo ako treba i snagom. U ovom slučaju, ako damo tu tapiju na Kosovo, naše pravo na Kosovo je izvan međunarodnog prava. Mi više nemamo pravo, jer smo predali smo prisustvo države Srbije na Kosovu. Mislim da je to važno i mislim da to ne smemo da radimo. Ako ni zbog čega drugog, a ono bar zbog toga što nas trenutno Kosovo brani od mnogih drugih problema. Dakle, mi se sada diplomatski tučemo na svojim vratima. Ako pokleknemo na vratima, a Kosovo jesu naša vrata, mislim da ćemo onda imati mnogo više problema u centralnom delu kuće. Kosovo nas brani od mnogih drugih problema. Kojih? Brani nas od potpunog rasapa unutar države. Naravno, to možemo da usmeravamo na više načina. Ajmo da vidimo kako nas to Kosovo teritorijalno brani. Brani nas na taj način što nakon Kosova bit će nam otvorena nova krizna žarišta. Jer očigledno je da je tendencija da se Srbija pomera prema onom rezultatu koji je imala na Berlinskom kongresu unutar poslednje četvrtine 19. veka. Dakle, imat ćemo problem sa Sandžakom, nama se već otvara problem sa Vojvodinom i sve to Kosovo na neki način brani. Brani ga tako što će naša spremnost da predamo Kosovo, a Kosovo nije Bosna i Hercegovina, Kosovo nisu Srbi u Hrvatskoj, jer Kosovo je čak i po onom Badinterovom predlogu, ono je unutar tih avnojevskih granica koje je Badinterov predlog branio. Dakle, ne postoji pravno mogući način da nam otimaju Kosovo. Ako se mi saglasimo s tim, mi možemo na isti takav način da se saglasimo da sutra u sastavu Srbije ne bude Lazarevac ili bilo koje drugo mesto. Da, da bi jednostavno, ili bilo koji deo proglasi autonomiju i... Tako je, i mi u tom trenutku otvaramo jednu brešu i Bog sami zna gde to može da se završi. Sa druge strane, nama Kosovo uslovljava naše ponašanje sa Evropskom unijom. Moja teza je da Srbija ne samo da ne može da ekonomski opstane u Evropskoj uniji, Srbija će da poklekne ekonomski i da potpuno kolabira već na putu do Evropske unije. Nas Evropska unija toliko košta da je to potpuno neverovatno. I ja u šali ponekad kažem, naravno samo u šali, da ako Kosovo treba zbog nečega dati, onda bi ga vredilo jedino dati za to da ne idemo u Evropsku uniju. Dakle, da se otkupimo Kosovom, da nas puste na miru što se tiče Evropske unije, jer svaki evro koji je stigao iz Evropske unije veoma je lako izračunati da nas je koštao mnogo evra. I vi pogledajte danas tu Srbiju koja već 13 godina ide prema Evropskoj uniji, koja 13 godina svoje zakone saobražava zakonima kakvi postoje u Evropskoj uniji, koja svoju privredu modeli onako kako to traže od Evropske unije. Ta ista Srbija danas ima manji proizvod nego Miloševićeva Srbija iz 98. godine. A ne zaboravite, Miloševićeva Srbija iz 98. je jedna iscrpljena Srbija 6 godina pod sankcijama. Pa da li su nama sankcije nastavljene? Ne. To je cena našeg ulaska u Evropsku uniju. Ja mislim da bi u Srbiji hitno trebalo organizovati neku vrstu političkih ekskurzija. I mislim da treba voziti birače da vide kako se danas živi u Bugarskoj, pa čak i u Rumuniji, da vide kako plaćaju struju oni kojima su došli Nemci i kupili njihove proizvođače struje koji su bili nacionalni
i dali im cenu struje koja je, kako su oni rekli, tržišna, a zapravo proizvodna, jer oni su kupili monopol na struju. Bugarska danas umire. Ogroman deo stanovništva, više od 10%, se iselio iz te zemlje. To recimo u našim medijima nema ništa od toga. Ali put u Evropsku uniju za zemlje koje su na njenom obodu, posebno slovenske, posebno pravoslavne zemlje, to ne može da bude dobar put. A čak i unutar tog korpusa slovenskih pravoslavnih zemalja, mislim da Srbija ima jedan poseban značaj i poseban tretman. Mi smo jedini kojima traže da se odreknu dela teritorije da bi ušli u Evropsku uniju. Pa mi imamo sve razloge da kažemo da nećemo u Evropsku uniju. Malo pre ste pomenuli ukoliko pod ovim sad u okriljem ovog nadzora komisije i Ketri nešto na čelu pregovori ne uspeju, preuzet će nadzor Sjedinjene Američke Države. Na koji način bi oni sebi dali za pravo da učestvuju u takvim pregovorima, s obzirom da od tih pregovora zavisi naša kandidatura za Evropsku uniju? Znači, ne govorimo niti o NATO-u, niti o bilo kojoj drugoj alijansi u koju je umešana Sjedinjena Američka Država. Dakle, zašto i s kojim pravom bi oni mogli tu da učestvuju i da budu moderatori? Ako ćemo da budemo sasvim otvoreni, njihovo pravo je pravo jačeg. Nije nikakvog prava da se meša u Kosovo, da se razumemo, imala ni Evropska unija. Doduše, to pravo im je na izvestan način dao Boris Tadić onom nesrećnom formulacijom naše rezolucije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija iz 2010. godine iz septembra, kada je Kosovo zapravo na neki način predato Evropskoj uniji na to pregovaračko upravljanje. Ja moram da priznam da ja nemam veliko poverenje u naše pregovarače. I da sam na neki način bio začuđen njihovim odbijanjem plana 2. aprila i da ne bih voleo da nagađam, ali da u tome donekle vidim prste Amerike. Naravno, da to nije potpuna paranoja i potpuna konstrukcija, vratit ću se na jedan moment na manir pregovora koji su vođeni o Bosni. Vi se sećate da je portugalski diplomata José Cutillero napravio jedan plan koji je zapravo trebalo da spreči rat u Bosni. On je nastupio u ime tadašnje evropske zajednice. Kada su se strane saglasile oko tog plana za kantonizaciju Bosne i Hercegovine, tada je došao ovaj ambasador Cimerman odavde i rekao Ali Izetbegoviću, nemojte to da prihvatite. Kada Ali Izetbegović nije prihvatio taj plan, tada je došlo do rata, jer ti pregovori sa Kutiljerom događaju se mesec dana uoči rata u Bosni i Hercegovini. Posle smo imali Vance-Owenov plan, također su ga srušili Amerikanci, rušeći čak i svog čoveka Vance-a. Posle smo imali Owen Stoltenbergov plan iz 1993. godine, srušili su i taj plan. Rušili su sve planove da bi očistili taj prostor, da bi istisnuli Evropsku uniju iz tog prostora i da bi onda mogli sami da naprave Dejtonski sporazum, i tako su i uradili. Meni ovo liči na to i mislim da će ukoliko ovi pregovori propadnu, a ja mislim da su male šanse da uspeju, da ćemo već krajem aprila imati Amerikance na sceni i u tome na neki način kao neka vrsta najave uverio i današnji nastup američkog ambasadora u Beogradu Kirbija, koji kaže da bi Srbija ipak možda i mogla da dobije datum za Evropsku uniju. Kako to Amerika određuje datum za Evropsku uniju? Pa isto kao što određuje svoje prisustvo u pregovorima po zakonu jačeg. Dakle,
mi vidimo da Kirby tu već organizuje neku vrstu šargarepe za Srbiju, nešto što recimo Nemci nisu ponudili. Mi nismo od Nemaca koji su najuticajniji u Europskoj uniji mogli da čujemo, pa dobro, možda ipak dobijete. S tim što on kaže, možda čak i ako ne bude dogovora oko Kosova, pa Srbija može da dobije datum za početak pregovora ulasku u Europsku uniju. Tako da ja mislim da će ovde Amerikanci igrati veoma, veoma važnu ulogu. Ono što je važno i što mi ne vidimo i često smo skloni tome da se razočaramo u to, ali ovde u poslednjih mesec dana mislim da postoji jedna vrsta naglašenog ruskog prisustva koje mi ranije uglavnom nismo imali i mislim da je to nešto što ohrabruje i našu situaciju sa Evropskom unijom i našu situaciju sa Kosovom, odnosno sa Sjedinjenim državama. Detaljnije ćemo svakako pričati i o Rusiji i kompletnom njihovom uticaju i njihovoj pomoći. Ja bih samo u međuvremenu da podsjetim gledaoce, a to i vidite na vašim malim ekranima, našem večerašnjem gostu, gospodinu Željku Cvijanoviću, uredniku informativnog portala Novi Standard, možete postavljati pitanja na broj telefona 011-812-0555. Vratila bih se na nešto što ste rekli i što i preovladava u razgovorima sa svetom. Ako pregovori uspeju, to automatski znači da mi gubimo tapiju na Kosovo. Zašto mi uopšte pregovaramo? S jedne strane pregovaramo, a s druge strane tvrdimo da mi nikada nećemo priznati nezavisnost Kosova. Time što mi pregovaramo, zar to nije priznavanje nezavisnosti? Bar u neku ruku. Juče je Tomislav Nikolić rekao jednu rečenicu nad kojom se vredi zamisliti. On je rekao, mi možda ne bismo ulazili u pregovore da smo znali da ćemo pregovarati o nezavisnosti Kosova. A o čemu smo drugo mogli da pregovaramo? Svaki naši pregovori sa Kosovom o bilo čemu, to su pregovori o nezavisnosti Kosova, odnosno pregovori o nekoj vrsti prisustva Kosova u Srbiji i Srbije na Kosovu. Dakle, mi smo u te pregovore bili uterani. U ovaj format pregovora, ja moram tu, iako sam veoma kritičan prema njoj, moram da olakšam današnjoj vlasti, jer u ovaj format pregovora nas je uvela prethodna vlast, koja je učinila nešto što se po meni u diplomatskom smislu graniči sa bombardovanjem Srbije, odnosno tim gubitkom Kosova, a to je izmeštanje Kosova iz Ujedinjenih nacija, gde je Kosovo 2006. i 2007. godine već bilo na izvestan način odbranjeno, jer je bitno je pomenuti da tada Ahtisarijev plan nije mogao zbog pretnje ruskog veta da prođe u Savetu bezbednosti. I mi smo, držeći Kosovo u Savetu bezbednosti, na neki način imali u tom pravno-političkom smislu veoma lagodnu poziciju, jer smo imali Rusiju i Kinu. Izmeštanje Kosova iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju događa se pod Borisom Tadićem 2010. godine. To je toliko katastrofalna odluka da mislim da ako bismo mi uspeli da Kosovo u narednih 10 godina vratimo u Ujedinjene nacije, to bi bio neverovatan uspeh. Dakle, pogledajte koliko bi, to je naravno moja slobodna procena, ali najmanje toliko bi nam trebalo da se stvari odvijaju kako treba, a on je to uradio svega za nekoliko nedelja. Za nekoliko nedelja je Kosovo dovedeno u Evropsku uniju, gde mi među uticajnim zemljama, kada je Kosovo u pitanju, nemamo ni jednog jedinog prijatelja. Moje omiljeno pitanje, kad smo već pomenuli, to je kad ste već pomenuli Ahtisarijev plan, je zašto uopšte pričati o ovim planovima ili onim planovima kad je usvojena rezolucija 1244 od strane Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i tačka.
da zašto ne mogu da se pozovu na 12.44 i da se prekine bilo kakav vid ovakvih razgovora, uzimanja, davanja, ponude, odbijanja, pregovora koji su beskrajni i koji će rezultirati, ako ovako nastave, nažalost, predavanjem tapije na Kosovo, kako ste vi rekli. Da, mi smo morali da pregovaramo pre 2008. godine, dakle, 5., 6. i 7., zato što smo znali da nam se primiče samoproglašenje nezavisnosti Kosova, koje će priznati najmoćnije zapadne zemlje. Da nismo ni o čemu tada hteli da pregovaramo, neka vrsta legitimiteta bi bila postignuta. Evo, uzeli smo ovim Srbima Kosovo koji neće ni o čemu da pregovaraju. Naravno, u to vreme naša pregovaračka delegacija, koja je bila i najbolja i najuspešnija od svih naših pregovaračkih delegacija koje smo imali posle agresije na Srbiju, koje smo imali u pregovorima o Kosovu, mislim da je veoma dobro postavila te stvari predviđajući upravo ovo. I tada je cilj bio odbraniti se od Ahtisarijevog plana i to je učinjeno prilično uspešno. Naravno, sledeća vlada posle toga je pokleknula. Mi smo videli kada su bili otvoreni ovi dokumenti Wikileaksa koji su se ticali Srbije i to su dokumenti uglavnom iz perioda 2006. do 2010. Mi smo videli koliko je tada onaj konsenzus oko Kosova koji je Koštunica umeo da nametne na neki način, koliko je nervirao Zapad. I linija podele tada je trebala da bude između Tadića i Koštunice. Naravno, to se dogodilo. Koštunica je možda suviše lako, za moj ukus, predao vlast u to vreme. Ostao je sam Tadić, koji je onda vraćao dugove toga što je došao na vlast, da vlada manje više sam od 2008. godine. I onda je to bio, taj naš pad na Kosovu bio je proizvod toga. Sledeća vlada, to je ova vlada, ona je bila u jednoj vrsti kontinuiteta sa prethodnom na Kosovu. Iako su u predizbornoj kampanji govorili potpuno suprotno. Da oni Kosovo nikada neće dati, nikada o tome čak neće ni diskutovati, bar su takve indikacije postojale. Tako je, i držim da je to neoprostivo, ali potpuno neoprostivo što se njih tiče, jer bi naravno utisak birača u njima bio sasvim drugačiji. Sa druge strane, imam zrnce razumevanja, jer mislim da je njihov dolazak na vlast ipak, neću da kažem da se u Srbiji živi bolje, ali hoću da kažem da je možda relaksirao neke stvari, jer mi smo posebno u drugom periodu Tadićeve vlasti već živeli u nečemu što je mnogo mirisalo na diktaturu. Mi to sada nemamo, ali opet se plašim da će nam se sve to isto vratiti i da ćemo imati identičnu vlast Tadićevoj upravo ovde ako predamo Kosovo i nastavimo ovako slepo da idemo prema Evropskoj uniji, jer to Tadićevo zatvaranje društva je bilo proizvod predaje Kosova i ovog slepog hoda prema Evropskoj uniji, koje je suštinski bilo protiv interesa njegovog naroda i naravno i protiv volje njegovog naroda. I vi znate da su izbori 2008. ako bismo stranke delili na kosovske i uslovno rečeno antikosovske, pa stranke koje su branile Kosovo su na tim izborima pobedile. Pa smo onda imali to pretrčavanje Dačića u red ovih eurofanatika. Također smo to imali na ovim izborima. Dakle, građani Srbije su potpuno opredeljeni da Kosovo treba braniti. Ne vidim da pokazuju neku vrstu ratobornosti u tome. I to je čak dobro. Ali jedan racionalan stav da treba da odbranimo svoju tapiju na Kosovu, ubeđen sam da u Srbiji preovladava. Međutim, mi sad opet imamo
izneveravanje volje građana, gde su strankama suprotstavljene volja građana i volja stranaca. I političke garniture zapravo biraju šta može da im se desi ako iznevere građane i šta može da im se desi ako iznevere stranci. I naravno, pošto su stranci brži od građana u tom smislu, pa ako hoćete i brutalniji, obično se te političke elite opredeljuju da prate volju stranaca. A da li mislite da je možda, da su svi ovi pregovori i da od strane trenutnog vladajućeg saziva u stvari dobijanje na vremenu iz njima nekih poznatih razloga i da oni baš čekaju da, kao što ste i vi na samom početku emisije rekli, da pregovori ne uspeju? Ja bih voleo da je tako i kada bi se to tako pokazalo, ja bih bio veoma srećan što sam pogrešio. Međutim, plašim se da nije. Mi smo požurili da pregovore sa jedne strane ubrzamo, a sa druge strane da ih podignemo na viši nivo. Da je Srbija držala pregovore na tehničkom nivou, na onom nivou na kojima ih je negde držao Tadić čak. Mislim da bi imali manje problema i da stvari ne bi u jednom trenutku dobile taj galopirajući karakter. Dakle, mi smo ti koji smo ubrzali stvar i mi smo ti koji smo, kada je Nikolić rekao da pregovore treba podići na visoki politički nivo, kada podignete pregovore na visoki politički nivo, tada ne možete da razgovarate o cevovodima i o ne znam kojim stvarima, tada razgovarate o statusu. Dakle, ne verujem da smo mogli da dobijamo na vremenu tako što ćemo da ubrzavamo pregovore. A fakat je da mi pregovore jesmo ubrzavali. Sa druge strane, moram i to da kažem, i to ide u prilog ovoj vlasti, da meni njihovo ne iz 2. aprila je ličilo na ne ljudi kojima se brzina kojom su stvari dovele do tog galopirajućeg momenta ni malo ne dopada i da se oni više u tome ne snalaze. I meni je to ne ličilo na neku vrstu paničnog ne. U što me uverila ova jučerašnja Nikolićeva izjava, gde on kaže, znači otprilike, nismo mi baš hteli tako daleko da odemo. Međutim, stvari su se otisnule, ali ja još uvijek mislim da ako branimo Kosovo, da ako ne uđemo u ovaj plan, da imamo šanse ne samo, naravno, za odbranu Kosova, nego uopšte za odbranu Srbije. A Srbija na svoj način jeste napadnuta iz polja i iznutra. Napadnuta je iz polja i iznutra, pa opet i postoji jedan još uvek dobar deo građana koji smatraju, baš kao i neki političari, da ne bi trebalo da cela Srbija bude talac zbog šačice ili par stotina ili nekoliko stotina ili već zavisi od izjave do izjave Srba na Kosovu. Kao da Kosovo čine samo ti ljudi koji su na severu i koji se bore za neka svoja prava. Kakvi su vaši komentari i zašto, po vašem mišljenju, smo uopšte dozvolili sebi kao nacije da dođemo do toga da prodajemo kuću da bismo otputovali na jedno, ne znam, luksuzno krstarenje i onda se vratimo, a stana više nemamo? Da, to je jedan opširan odgovor. Mi smo nacija koja je svoj vrhunac preživela. I ona ga je preživela, naravno, 1918. koja je bila godina naših najvećih podviga i naravno godina u kojoj smo primili taj jugoslovenski virus i godina u kojoj smo krenuli na dole. Ja mislim da
u ovim godinama naša nacija opet preživljava jednu vrstu istorijskog dna. Kao što je 18. bila vrhunac, tako su ove godine koje živimo jedna vrsta dna sa koga se mi moramo odbaciti prema gore. Građani koji misle da su taoci Srba na Kosovu, treba samo da se zamisle i da se vrate malo u prošlost kada su mislili da su oni taoci Srba u Kninu. I naravno, bilo je tada raznih polemika zašto bi Srbija branila Srbe u Kninu, a onda kada su pali Srbi u Kninu, onda je nastavljeno na Kosovu i onda je Srbija bila bombardovana. Ja sam uveren da Srbiju u ovom trenutku brane Srbi na Kosovu. I sva je sreća da Srbije ima tako dobre, rešene i stamene mirnodopske vojnike, da ih tako nazovem, na Kosovu, jer taj narod je za ovih 15 godina neverovatno sazreo i svaki od njih sa kojima sam razgovarao poslednjih godina od tog sazrevanja zvuči kao mudrac. I mislim da smo dužni da im pomognemo isto onako kao što smo dužni da pomognemo sebi, jer na taj način pomažemo i sebi. Zašto još uvek, naravno, postoji do duše sada već manje od 50% građana koji su za Evropsku uniju. Oni koji i dalje fanatički brane težnje ka evrointegracijama tvrde da ova trenutna kriza je prolazna i da će biti verovatno ponovo mnogo bolje u Evropi. Međutim, mi pod uslovima u kojima treba da uđemo u pregovore već mnogo toga, a to ste opet na početku rekli, gubimo za jedan evro koji dobijamo, gubimo ne znam koliko evra po raznim osnovama. Jeste bila utopija Evropska unija pre 20 godina, ali je sad više nego očigledno da ne da nije utopija, nego je kazna. Zašto još uvijek postoje, pa makar i tih 40 nešto procenata ljudi koji smatraju da nam je Evropska unija rešenje za sve, a i Vučić, vicepremijer, je to izjavio pre mesec, dva, pandan onome da Evropa nema alternativu. Znači, mi moramo na sve moguće načine da dobijemo datum za pregovore i da uđemo u Evropsku uniju. Sa jedne strane, mi smo o onome što se događa u Evropi veoma neinformisani. I naši mediji jednostavno ne izveštavaju o tome koliko je situacija, ona je strukturno loša. Naravno da je svaka kriza prolazna, pa je prolazna i ova kriza. Međutim, ova kriza će moći da se razreši na dva ili na tri načina. Jedan način je da jedna takva Evropska unija se zakači na neki drugi organizam i da ga isisava. Jer ona u ovom trenutku, ne samo Evropska unija, nego zapadni svijet generalno, ne može da proizvede onoliko dobara koliko ih troši. I zato je njena politika sada agresivnija nego pre 15 ili 20 godina, kada je to ipak bilo malo balansiranije. Dakle, oni moraju da zadovolje svoje potrebe na nečiji tuđi račun. U jednom trenutku to je bilo na račun Libije, u jednom trenutku oni su sanjali da zagospodare ruskim prostranstvom i ruskim prirodnim resursima, pa pretpostavljam da se sećate one čuvene izjave Madeleine Albright iz 90. godina, kada je Rusija bila na kolenima, kada je ona rekla da uopšte nije fair da Rusija sama koristi prirodna dobra Sibira koja pripadaju celom svetu. Ono što pripada celom svetu, naravno, najviše pripada Americi. I ta drskost je dakle išla dotle. Sa druge strane, tu krizu je moguće razrešiti potpunom promenom ne samo političkog sistema, nego političkog mentaliteta na Zapadu.
Ukoliko bi se to dogodilo, verovatno da bi Evropska unija ponovo postala prihvatljiva opcija za nas. Ali ja nisam siguran da to može da se dogodi i to mi izgleda kao najmanje verovatna opcija. I naravno, nažalost, treća opcija je verovatnija od te, a treća opcija je novo stvaranje konflikata u svetu, pa možda čak i neka vrsta svetskog rata, jer puni su strani mediji analiza na tu temu, čak ne znam da li više zapadni ili ruski i kineski, ali očigledno da je to jedna tema o kojoj se mnogo misli i očigledno je da se najveće zemlje sveta pripremaju za rat. Sa druge strane, naši političari, setite se Borisa Tadića od pre par godina, koji kaže da Srbija više nikada neće ratovati. Zamislite ne znam kako bih nazvao tu vrstu drskosti, ili neka vrsta lakomislene drskosti, da kažete da jedna zemlja koju ratovi jednostavno ne mimoilaze, jer se nalazi na mestu na kome se nalazi, izgleda tako kako izgleda, pa kažete, pa ne, Srbija neće više nikad ratovati. Naravno, to je trebalo da prikrije nešto drugo, da se Srbija ne priprema, ne samo za eventualne buduće ratove, Srbija se ne priprema ni za promenu te geopolitičke paradigme, jer Srbija svoju sreću i svoje zadovoljenje neće naći na Zapadu. Možda će Zapad tražiti u Srbiji, kolonizujući Srbiju, gde mi ulazak Zapada možemo tačno da svrstamo prema ekonomskim udžbenicima u jedan kolonijalni model, jednu kolonijalnu okupaciju zemlje. Dakle, prekomerno zaduživanje jedne zemlje, uz to zaduživanje ubijanje njene industrije, ubijanje njenih intelektualnih potencijala, njene vojne moći da bi mogla da se brani. I u jednom trenutku svi ti poverioci će da se pojave i tražit će šta? Pa tražit će naše prirodne resurse. Tražit će upravo ono na čemu mi sutra možemo da podižemo zemlju. Mnogi ekonomisti kažu da su to dve oblasti na kojima možemo da podižemo zemlju. To su energetika i poljoprivreda. A šta ćemo ako nam pokupuju zemlju koja je sada 7 ili 8 puta jeftinija nego u Evropi, a kvalitetnije poljoprivredno zemljište? Pa kada 2014. po tom SSP-u stranci budu mogli da kupuju tu zemlju, nestaće nam Vojvodina za 6 meseci. Nestaće nam sve obradivo zemljište u Srbiji za 6 meseci, jer je jeftino, a sa druge strane je veoma, veoma kvalitetno. Šta ćemo ako damo energetske resurse? Tada... Kao što ih već dajemo, kao što Nemačka je pokupovala dosta rudnika po Srbiji i privatizovala. Tako je, već smo počeli s tim i to je ono što je veoma loše. Kada izgubite resurse na kojima možete da se podižete jednog dana, doći će naravno generacije, ako mi nismo ta generacija, doći će generacije koje će to poželjeti. I kao što je Karađorđeva generacija shvatila da može da se podigne samo na uzimanjem oružja u ruke, jer u tom trenutku nikakvi diplomatski putevi i kanali nisu mogli, jer mi nismo imali ni jedan resurs osim svojih života u svojim rukama. Šta ćemo ako samo taj resurs ostane Srbiji, ako sve živo rasprodamo? Onda ćemo morati da ratujemo i kada ja to kažem, oni kažu, aha, vidiš, ovaj to želi. Pa naravno da ne želim. Ja želim da sačuvamo resurse, da sačuvamo mogućnost za miran završetak naše krize, a ne da još jednom ginemo. I to je to naše prokletstvo. Mi smo u ishodima uvek prolazili dobro. I prolazili smo dobro i zbog toga što smo uvek bili na pobedničkoj strani. Nismo na pobedničkoj strani bili kao prilepci, nego oni koji su platili... Od samog početka... Oni koji su platili cenu toga kojima je to bilo izvorno narodno opredeljenje. Međutim, mi smo sve to što smo dobijali plaćali po najvišoj mogućoj ceni.
Zašto smo plaćali po najvišoj mogućoj ceni? Zato što nismo imali elite. Naši ključni istorijski prelomi, ključne stvari koje smo izneli, mi ih nismo izneli preko naših elita. Kada kažem elite, mislim na one ljude koji su u zoni uticaja, koji mogu da modeluju državne politike. Dakle, to nije samo politička elita, to je intelektualna elita, to je medijska elita. Naše elite su vrlo često znale da zakažu. I onda su se ti koreni oslobađanja, koreni pobune, vrlo često javljali iz naroda. Narod nije u stanju da na jedan dovoljno artikulisan način obradi te ključne teme, da ključna usmerenja, geopolitička, geostrateška, to u narodu vri, ali dok dođe do artikulacije, pogibija se desi. Tako da je elita zapravo neka vrsta narodnog osigurača. Što su elite odgovornije, to su narodi zaštićeni. Naš narod, nažalost, ni u ovom trenutku nema elitu. Naša elita je uglavnom petokolonaška i vi kada otvorite bilo koje novine gde vas ugledni profesori, analitičari i cela bulumenta ubeđuje da je vaša sreća u Europskoj uniji, a pritom svi imaju tri čiste u glavi da znaju da to nije tako, oni vas ubeđuju zato što su za to plaćeni. Međutim, oni zaboravljaju da na taj način izdaju sopstveni narod i da oni podižu cenu tog raspleta koji će da usledi jednoga dana, a ta cena će, ako ne dođe do artikulacije unutar neke elite koja će smeniti tu elitu, nažalost, cena te artikulacije će biti nova izgibija naroda. Opet ćemo mi da pobedimo, opet ćemo mi da budemo na pravoj strani, ali ajde da ne platimo ovaj put tako visoku cenu kako smo plaćali do sada. Citirala bih gospodina Nenezića koji je jednom prilikom rekao da bi svi trebalo da budu i kozmopolite i nacionalno svesni, nacionalisti. Nema ništa ružno u tome biti nacionalista, to jest ponosan na svoje poreklo, ali opet da možemo da budemo otvoreni prema svetu. Hajde da ne kritikujemo na svim frontovima Evropsku uniju, ima ona svojih dobrih strana, može da se desi da se oporavi, desit će se verovatno. Kad će to biti i da li ćemo mi imati neke koristi, ta Evropska unija ima neke pozitivne modele u nekim sferama socijalnim, ali da li je Velika Britanija morala da se odrekne Severne Irske da bi ušla u Evropsku uniju? Da li se uopšte postavljalo pitanje Baskije u Španiji, Flandrije u Belgiji, Škotske opet u Velikoj Britaniji? Da li Amerikanci kada podržavaju nezavisnost Kosova razmišljaju o tome da već u Kaliforniji, u Teksasu ima preko 80% hispano stanovništva koje takođe bi vrlo volelo da se otcepi, da li bi oni to dozvolili? Zašto takvi ljudi koji već imaju, to jest države i čelnici takvih država koji već imaju unutrašnjih problema, nas uslovljavaju, a pritom je i bivša Jugoslavija, a i sada još uvek, i sada Srbija još uvek daje nacionalnim manjinama mnogo veća prava nego što imaju Albanci, recimo, u Velikoj Britaniji. Naravno, da krenem od samog početka, nacionalizam bez kosmopolitizma, to je jedna prazna nacionalna ljuštura. I to je jedna vrsta klaustrofobije. I naravno, nauka tu vrstu nacionalizma prepoznaje kao etnocentrizam. Izvinjavam se što vas prekidam, to sam rekla u smislu, mi možemo da budemo ponosni, a da budemo i otvoreni. Zašto oni koji su protiv Evropske unije, oni su odmah šovinisti, a oni koji su za Evropsku uniju automatski imaju taj negativan osjećaj prema sobstvenom identitetu? Zato što su to neke floskule.
koje mi treba sada da prihvatimo, kao što je floskula i to je gurnuto u narod kroz ove grozne medije koji sada vode glavnu reč, kaže Milošević je zapravo izgubio Kosovo i vi sada ne možete da izdate Kosovo, jer zapravo izgubio ga je Milošević. Vi se sad samo složite s tim da ga je izgubio Milošević. Pa ne, svaka generacija ima svoju odgovornost prema Kosovu, Milošević je imao svoju, mi imamo svoju. Dakle, to ne može, jednostavno ne može tako da se tretira. I onda mi otvorimo, posle nekoliko godina, otvorimo Wikileaks, a onda u Wikileaksu kaže kako su u američkoj ambasadi veoma savjetovali Borisu Tadiću i našem političkom vrhu kako da se brane od teme da izdaju Kosovo. I onda su im oni rekli, pa kažite da vi niste izgubili Kosovo, nego ga je izgubio Milošević. Dakle, vidite tu matricu koju smo mi čitali u medijima, slušali od naših političara, nisu je oni čak ni smislili. Smislio je neko drugi. Tako je neko drugi smislio i ovo da je Kosovo mera naše klaustrofobije, našeg šovinizma. Čak imamo i filmove. Vi imate taj nesrećni film Šišanje, na koji su vodili poslanike iz Narodne skupštine, kao što su nekad vodili đake u vreme titoizma da gledaju bitku na Neretvi. Tako su vodili poslanike da vide Šišanje. I šta su videli? Videli su da tamo odbrana Kosova simbolizuje srpsko opredeljenje prema fašizmu, jer je to simbolizovalo Kosovo u tom filmu. Dakle, oni hoće da podignu generacije na toj ideji. Naravno, ta ideja je lažna. Ne postoji ni jedan istaknuti nacionalista u srpskoj istoriji koji istovremeno nije bio kosmopolita. Ne postoji ni jedan istaknuti kosmopolita. Pogledajte Teslu, pogledajte Mihajla Pupina, među tim ljudima koji su pravili svoje velike karijere izvan zemlje, a da istovremeno nije bio nacionalista. Kosmopolitizam bez nacionalizma, to je automržnja. Nacionalizam bez kosmopolitizma, to je etnocentrizam. Jedno i drugo je potpuno neproduktivno, nemoguće. Kao što kažu, hoćete li vi da budete nacija ili građani? Pa nema građana bez nacije, kao što nema nacije bez građana. Mi hoćemo da budemo jedno i drugo. A ovo su te zapravo komunističke floskule gde vas stalno opredeljuju da ste za ili. Pa ako ne volite, kao što je bilo u onoj pesmici 80. godina, ako ne volite Tita više nego što volite oca i majku, pa mora da ste vi velikosrpski nacionalista. Naravno, mi ne smemo da pristajemo na takve stvari u jeziku, treba da ih stalno u logičkom, u naučnom, čak i u ideološkom smislu, treba da ih dovodimo u pitanje. I evo, pre nekoliko dana na televiziji B92 gostovala je Sonja Liht i ona kaže na jednom mestu, ona kaže, pa ovo što kažu da su izdajnici oni koji predaju Kosovo, ona kaže, pa Kosovo se u stvari ne može više izdati. Nego kaže, izdajnici su oni koji se protive da se izdvaja više novca za školstvo. Protivnici su oni, ne znam, koji kradu. Izdajnici su oni koji kradu. Izdajnici su oni koji baš briga kako će da živi Srbija. I vi onda imate tu jedan opozit. Kaže, ako si za Kosovo, ti kradeš, tebe baš briga kako će sutra da izgleda Srbija. Sublimalna sugestija. Tako je, i ti ne daš svoje deci više novca za školovanje. A onda, kada sednete pa kažete, dobro, čekaj, Boris Tadić je predao Kosovo, da li je on smanjio novac za školstvo, drastično. Da li su njegovi krali ne kao ljudi koji su krali zbog incidenta, kao incidentni lopovi u jednom sistemu, nego sistemski lopovi, dakle oni koji nisu mogli da opstanu ako ne kradu? Da, tačno, ta kriminalna grupa je klala, a predali su Kosovo za sve to vreme. I vi vidite jednu najobičniju floskulu preko koje
preko koje mi tako pređemo. I kada pređemo 10. put preko nje, onda 11. put počnemo sami da je da izgovaramo. 1000 puta izgovorena, ono što na kraju postaje istina. Ali opet ti ljudi koji bi vrlo rado predali Kosovo za neki idilično bolji život, a to je ono poređenje što ja volim da kažem, prodajemo kuću za jedan luksuzni godišnji odmor i vratimo se i nemamo više ništa. Ako su im već toliki ideali određene zemlje u Evropskoj uniji, zašto se onda ne ugledaju baš na ovo što sam malo prepomenula? Te iste zemlje nikada ne bi dozvolile da se remeti njihov teritorijalni integritet, da se narušava. Postoji jedno zlatno pravilo odnosa elita iz tih visoko razvijenih zemalja prema našim elitama koje su podaničke prema njima. Oni im kažu, nemoj da gledaš u mene i radiš ono što ja radim, ti radi ono što ti ja govorim. Jer, evo vam odličnog primjera. Cela Evropska unija i evropske banke finansiraju se zapravo i svoje primarne misije da se ne bi toliko zaduživale kod banaka. Kada smo mi to hteli da uradimo ovim zakonom pre nekoliko meseci da finansiramo na taj način investicije, oni su rekli, pa vi to ne možete, pa to je gubitak samostalnosti Narodne banke. Pa kako vi možete? A mi ne možemo. Pa ne možemo zato što mi treba da budemo kolonija i treba da se ponašamo onako kako nam oni kažu. I u taj podanički položaj nas zapravo uteruju naše elite. Takozvane. Da, to su takozvane. Ja najviše volim da izovem, mislim da je to negde čak i najpreciznije, to su ološ elite. Kao što smo sa ovom krizom dobili jedan termin sa zapada, odnosno to je stari termin, ali sada je aktualizovan, ohlokratija. To je vladavina ološa, vladavina ovog bankarskog, političkog, medijskog ološa. Tako mi imamo ološ elite, koji je, te ološ elite imaju jednu vrlo zanimljivu stvar. Naravno, kada imate klasične elite u jednoj zemlji ili u jednom narodu, vi postajete elita ili svojim poreklom, dakle rođenjem, ili svojim delom. Pa ste vi važan naučnik, odličan pisac, izvanredan filmski reditelj. Naše elite, ljudi koji danas utiču, to su elite bez dela. Naravno, svi oni imaju neka svoja zanimanja, ali nemaju rezultate u tim svojim zanimanjima, ali gde imaju rezultate? U medijima. Dakle, oni vrše pritisak na narod, na političku klasu, kroz medije. Jedino tamo postoje. I tako su ovde važni neki dramski pisci koji nisu napisali dramski tekst 20 godina. Važni su neki trećerazredni pisci koji pišu kolumne, dok prvorazredni pisci ne pojavljuju se nigde, nema ih u medijima, a mi i dalje imamo neke pisce koji su prvorazredni. Dakle, mi imamo, sve naše elite su suštinski medijske elite. I zato su naši mediji zapravo najveća rak rana ovog društva. Zato što su nedemokratski, zato što su petokolonaški i zato što su ovo, što prodaju redovno nekog vola koji pripada svima nama za kilogram mesa koji treba da pripadne samo njima. To radi samo ološ. I ja volim da kažem da mediji možda nisu najveći naš problem, ali oni su naš najurgentniji problem. Jer ono što se dešava u medijima, to je ono što upravo stvara ovakve političare kakve imamo, sa druge strane stvara takve elite kakve imamo i sa treće strane stvara ove nesrećne, sluđene ljude kakve mi danas imamo, kojima postaje jedina zabava da gledaju neki reality show na televiziji. Volela bih da se zadržimo na toj temi. Definitivno, mediji su izvor interesantnih informacija,
ali bih voljela da prvo pročitam pitanje našeg gledaoca koji pozdravlja i kaže: pošto vidimo da Evropska unija neće u skorije vreme rešiti naše probleme, da li vidite neku snagu u Srbiji koja bi izvukla zemlju iz krize bez približavanja Evropskoj uniji i na koji način? Ima u tom pitanju nekih stvari koje su dobre, a možda nisu imale nameru da budu dobre. Vaš gledalac kaže: pošto Evropska unija neće rešiti naše probleme. Naravno da ih neće rešiti. Nikada nije bilo ni planirano da ih reši. Naravno da sve naše probleme moramo da rešimo mi. Ali da ih rešimo u našem interesu, u duhu koji bi bio duh ljudi koji žele mir, a to nam najviše u ovom momentu i u svakom momentu, naravno, odgovara. Dakle, mi smo oni koji se pitamo. Kada mi sami shvatimo da smo mi oni koji se pitamo, verujte mi, za vrlo kratko vreme pojavit će se ta politička snaga koja će uspjeti da unese tu vrstu preokreta. Mnogi ljudi na političkoj sceni koji mi danas ili manje cenimo ili imamo neke prigovore, oni se ponašaju tako zato što nemaju taj impuls iz naroda da mi budemo ti koji rešavamo sopstvene probleme. Zato je Tito ovde imao uspeha i zato je ovde Evropska unija u jednom trenutku imala uspeha. Zašto? Zato što nam je nametnuto upravo kroz ovaj rad medija i kroz to delovanje na nesvesno, kako su zapravo svi naši problemi, sve što ne valja, to je naše. A naučeni smo da nam rešenja dolaze s polja. Pa to je ili novac iz Amerike, ili kandidatura iz Evropske unije, ili nešto iz Rusije. Ne, nema toga. Nema toga kada mi shvatimo da ova zemlja naša, da mi drugu niti imamo, niti možemo da imamo, i za početak kada počnemo prema njoj da se ponašamo tako, mi ćemo veoma brzo dobiti političku snagu koju će jedna takva atmosfera da iznese. Nažalost, Srbi su na izvestan način, ne bih voleo da budem uvredljiv, ali na neki način su zapustili svoj odnos prema sopstvenoj državi. A ako ne budu imali državu, naravno da ih neće biti. I zato ne smeju da pristaju na ovu vrstu floskula kad kaže: mi treba da se brinemo za narod, a ne za granice. Pa zašto postoje granice, nego da bi neko mogao u nekoj granici koju možda kontroliše da se brine za narod. E tako i taj narod treba da ima jedan osjećaj razumevanja za sopstvenu državu, da je čuva, pazi i da se žrtvuje za nju. Znate, kada je Solženjicin došao u Rusiju posle emigracije, i to je bila eksplozija, pojavljuju se proizvodi sa zapada, Rusija to sve plaća svojim resursima, utrobom svoje zemlje, i onda Solženjicin ide po Rusiji i kaže im da treba da se umere, da treba da prestanu da troše, da imaju odnos prema Bogu i prema porodici, da ne budu rasipnici nego askete, a oni okruženi TV serijama, Seksi grad, Čuda, Ludila, i u jednom trenutku oni su udarili u zid. Oni su udarili u zid 99. godine i u tom udarcu u zid oni su imali sreću da su dobili Putina. Mi smo, ja čak ne bih rekao u godinama, mi smo u mesecima ili u nedeljama kada udaramo u zid. I ja zbog toga ovde vidim u nekoj bliskoj budućnosti možda ne promene, ali ozbiljne korene velikih promena. A te promene će ipak morati da iznese narod, a ne srpske elite ovakve kakve jesu, i ja u tome nalazim ipak, ako mogu da biram između to dvoje, ipak je sreća da to bude narod, a ne srpske elite. Pre nego što se vratimo na medije, jer ste mi sad dali fantastičan šlagvort za
Rusija se oporavila, probudila se 99. Trebalo je relativno kratko vreme da se vrati na pijedestal svetske sile. Mi nismo daleko od toga da smo svetska sila, ali imali smo svoje momente i imali bismo svoje momente ukoliko, tri tačke. Postoji li šansa za nas da se mi, da lupimo taj zid, kao što ste rekli, pitanje je nedelja, ali da li će i taj oporavak naš, nemamo mnogo resursa, ali smo i mala zemlja, malo nas je, možemo li mi u nekom normalnom vremenskom periodu da postignemo, da se vratimo na neku pozitivnu nulu i da krenemo na gore kada se budemo osvestili, kad budemo lupili u zid? Pazite, to su neke relativne vrednosti. Vi kada rastete, kada vam raste plata, kada vam rastu zahtevi prema životu, kada vam raste odnos prema državi i njen odnos prema vama kada raste, pitanje je sada da li se vi tada oporavljate ili napredujete ili rastete ili šta radite. Mi sada svoj život osjećamo na nekoj nuli. Ako sutra budemo uspjeli da proizvedemo neko dobro, pa ćemo imati platu veću 5 evra, to nije mnogo, ali će nam biti bolje za 5 evra. Dakle, bitno je samo stati na stazu oporavka. I ja sam uveren da mi to možemo čak relativno brzo. Da mi možemo da, jer mi imamo tu vrstu resursa koja može brzo relativno brzo da daje rezultate. Mi u ovom trenutku imamo prijatelje koji imaju novac za investiranje. Što je također sreća u nekim istorijskim okolnostima koja se događa. Mi u ovom trenutku imamo i tu sreću da oni gde smo mi, prema kojima smo mi u svojoj zabludi krenuli, oni nas tuku nekom toljagom kada im se približimo, pa valjda čovjek koga tuku toljagom u nekom trenutku će da mu procuri neka krv na čelu, pa će da kaže pa dobro, ja treba da se okrenem odavde. Mi smo jednostavno ljudi koji su za ovih 20 pa i više godina, ali ajde da ostanemo na ovih 20, potrošili sve loše ideje koje smo imali. I nama su na raspolaganju ostale još samo dobre ideje. I ja mislim da je to sreća koju smo skupo platili, ali uveren sam da ćemo veoma brzo stati na neki put koji bi mogao da bude put zaokreta. Evo još jednog pitanja pre nego što se vratimo u razgovoru o medijima. Pitanje gledaoca: da li bi Koštunica mogao da dođe na vlast pošto je on jedini patriotski nastrojen političar, i naravno sa potpitanjem da dođe na vlast u koaliciji sa patriotskim partijama? Ja mislim naše pitanje više nije partijsko pitanje. Ako me pitate da li Koštunica može da unese preokret u Srbiju, ne može. Da li može da doprinese preokretu? Naravno da može. I ne samo on. Mi jednostavno moramo da počnemo da razmišljamo o tome da se dižemo sami. Taj Koštunica, koga ja zaista poštujem, on je sišao sa vlasti u jednom trenutku. Meni se to nije dopalo, ličilo mi je na abdikaciju. Ali onda sam se pitao, da li bi narod, da je on u tom trenutku rekao branit ću Kosovo do posljednje kapi sopstvene krvi, da li bi narod u tom trenutku te 2008. ustao da ga brani? Ja sumnjam da bi. Da je ustao da ga brani, on bi bio mnogo veći nego što ga mi danas vidimo. Bio bi čovjek koji je povukao narod. I mi sada u toj varijabli naroda jednog političara možemo da gledamo ovako, ovako ili ovako, ali on suštinski nije uradio ništa drugačije ni u jednoj ni u drugoj varijanti. Hoću da kažem sljedeće. Mislim da ne treba toliko da razmišljamo o imenima i da razmišljamo o partijama. Mi moramo da razmišljamo o sopstvenim perspektivama.
ako dovoljno zrelo i dovoljno komunikativno sa svojom okolinom, porodičnom, prijateljima, gradom u kome živimo, ako dovoljno razgovaramo o tim perspektivama, mi moramo tada jednostavno po nekom zakonu uzroka i posljedice, mi ćemo proizvesti nekog novog Koštunicu ili možda baš ovog, mnogo jačeg, mnogo većeg nego što je sad, ili ne znam već šta ćemo proizvesti, ali moramo da shvatimo da mi proizvodimo svoje lidere. Kada smo imali kukavne lidere, pomalo smo se sami kukavno ponašali u tom periodu. I od toga ne smemo da bežimo. Kad smo bili hrabri, imali smo Karađorđa. Kad smo bili mudri, imali smo Miloša. Oni uvek pomalo liče na nas. I vraćamo se na medije. Pomenuli ste i, nažalost, nedostatak prave elite, već da dominira ta takozvana, kako vi kažete, ološ elita, koja se plasira u medijima kod nas. To je uglavnom i, nažalost, opet kažem, manje više svuda u svetu. Mediji, to jest novinari, su ne bez razloga prozvani sedmom silom, ali sedmom silom u smislu da su borci za razotkrivanje istine, za traženje informacija koje će dovesti do neke istine koja će sprečiti neko veće zlo. Međutim, poslednjih decenija dolazimo u situaciju da dosta medija, ne svi, ali dosta njih, u stvari nisu više borci za istinu, nego oni koji manipulišu istinom, koji prave diverziju od te iste istine i mogu vrlo lako da ono što smo opet rekli pre nekoliko minuta, da od hiljadu puta izgovorene laži naprave istinu. Onda se paralelno pojavljuje i nedavno taj predlog o uredbi o zakonu javnog informisanja o menjanju načina finansiranja. Da više javne institucije neće biti glavni financijeri, pogotovo medija, a to pogotovo se tiče recimo lokalnih. I onda su neki komentarisali da je to u stvari dobro za medije da bi izbjegli uticaj ljudi koji su na vlasti, na lokalnom ili na republičkom nivou, i da oni više ne mogu da diriguju novim medijima da bi oni bili navodno slobodni. Međutim, vi niste baš tog mišljenja da bi to izbjegavanje mešanja političkih, onih koji su na vlasti, političara, u stvari stvarno oslobodilo štampu od uticaja. To je vrlo lako prikazati na primjerima koji već postoje. U ovom trenutku novine u Srbiji, kojima ja nisam zadovoljan ni jednim novinama u Srbiji, ali moram da priznam da malo više slobode vidim tamo gde država učestvuje u kapitalu, nego tamo gde je ceo kapital privatni. Sa druge strane, ja vidim sve ove zakone koje usmeravaju stranci i koje prihvataju ova naša kukavna novinarska udruženja, radeći protiv sopstvene profesije i protiv ljudi koji su njihovi prijatelji i koji su njihovi kolege. Oni kažu, važno je samo da se država povuče iz medija. Zašto je važno da se država povuče iz medija? Da li mi u medijima danas imamo uticaj stranaca? Oni kažu, nemaju. Pa čekajte, kada je ovde posljednji put napravljena neka medijska kampanja protiv nekih političkih inicijativa koje su dolazile od stranaca. A da li je bilo razloga da bude napravljena? Otimo Ivan Kosovo. A vi ne pravite kampanju protiv njih. Dakle, stranci su u zoni uticaja na broju jedan. Sa druge strane, imate i taj uticaj tajkuna koji se posebno u posljednje vreme kod nas malo preteruje, verovatno da bi se sakrio ovaj uticaj stranaca. I imate uticaj države. Uticaj države se u poslednje 4 godine
mislim na vreme Tadićeve vlasti, manifestovao na sledeći način. Vi ste mediji, a ja sam, zovite me Oliver Dulić. Ja ću da vam dam državni novac i da pomognem vašem mediju, to je novac iz budžeta koji pripada ovoj državi, a vi ne morate vi da štitite državu. Nemojte, doći ćete u sukob sa strancima. Vi štitite mene, Olivera Dulića. I nije to bio samo Oliver Dulić, nego tačno možete da vidite koji su to sve ljudi bili zaštićeni u to vreme. Zato je bitno da država artikuliše sopstveni interes. Ne država kao Oliver Dulić ili ova ili ona iz ove vlasti, nego država kao skup interesa koji su na korist sopstvenom narodu. I da preuzme uticaj u onim medijima u kojima ima svoj kapital i u kojima to može da uradi. Naravno da ja nisam za to da država bude onaj koji će da određuje nivo slobode, interesovanja, teme, kvalitet medija. Da bude urednik, lektor i cenzor. Je. Ali država mora da izbaci sve ostale uticaje iz medija. Država mora da izbaci uticaj stranaca iz medija. Mora da izbaci uticaj tajkuna, kriminalnih grupa, marketinških agencija. I kada izbaci sve te uticaje, tek onda ima pravo da se povuče. Tome država služi. A izbacivanje države iz medija, a to je deo toga, deo te kampanje je i ova uredba, to znači uništiti medije, da ih bude što manje, jer kada ih bude što manje, onda će ovi koji ih danas plaćaju, moći mnogo lakše da ih kontrolišu. Tako je. I u ovom trenutku srpski mediji jednostavno nisu u stanju da brane elementarni srpski nacionalni interes. U svakoj stvari najveći srpski mediji gde su bili sukobljeni srpski interes i strani interes zapadnih sila, naši mediji su uvek bili na strani zapadnog interesa. Nikad ga nisu doveli u pitanje. Međutim, imate gomilu komentara zašto je Toma Nikolić držao ovakav govor u Ujedinjenim nacijama kad to šteti našim odnosima prema Americi. Zašto je ovaj ovo i zašto je onaj ono? Niko nije rekao zašto se ambasadori mešaju u srpsku politiku kada na to nemaju pravo. Takav tekst nećete naći u srpskim medijima. Dakle, veoma je važno da država uspostavi neke poluge i tek kada očisti medijski prostor, tek onda da se povuče. Ovo je veoma dobar trenutak, između ostalog i zbog toga, što ni jedan medij, čak ni ovi koji se najžešće pozivaju na tržište, ne može u ovom trenutku da opstane od tog tržišta, dakle, bez pomoći države i državnih kompanija. Kada bi se država potpuno povukla iz te pomoći, mi za mjesec dana ne bismo imali medije. I mislim da je dobro da država pomaže medije, ali ne medije koji rade protiv nje, ne na kraju medije koji rade protiv sopstvenog naroda. I svakako ne one koji će biti slepi telali nekih interesa koji su interesa određenih vlasti, ali mimo interesa samog naroda i države. Na svu sreću postoji i internet. Nije još uvek pristupačan svima, ali jeste sada već i većini, pogotovo onih koji to žele. Manje više svi već i možemo bar po jednom kompjuterčić da priuštimo po porodici ili imamo pristup na ovaj ili na onaj način. Da li je to i vas nagnalo baš ta mogućnost da, što bi se sada moderno reklo, blogingom ili pisanjem na nekom portalu, a vi ste urednik informativnog portala Novi Standard, upravo činjenica da ne zavisite od finansijera i možete slobodno da kažete istinu, jer niko neće da vam kaže, aha, ja sam vas platio, vi morate da govorite u moju korist, a na štetu onoga za koga ću ja da vam kažem da pišete.
Da li je to bio jedan od razloga zbog kojih ste se povukli iz ovih ostalih medija na neki način, prisutni ste, ali ne onoliko kao i ranije, a sada uglavnom pišete na internetu? Naravno, istinu ste dužni da govorite uvek i bilo gde. Istinu ste dužni da govorite na internetu, ali istinu ste dužni da govorite i na RTS-u. Ali nažalost, na RTS-u vas neće pozvati, neće vas ni pitati da kažete tu istinu. RTS, sad neki medijski, upravo, medijska upravo kuća. Upravo sada ste dali odgovor zašto sam ja na internetu. I naravno, tamo možete da radite bez kompromisa. Ja mogu da razumem određeni kompromis. Kada vodite kuću u kojoj živi 100 ili 200 ili 500 porodica, naravno da su određeni kompromisi često neophodni. Međutim, kada vam kompromisi pojedu onu crvenu liniju, pa vi, kao što sam rekao, u svakoj situaciji, u svojoj zemlji, na svom budžetu, branite interese stranaca protiv interesa svoje zemlje, tad niste upotrebljivi, ne kao novinar, niste upotrebljivi ni kao čovjek. Sa druge strane, moj odlazak na internet je bio važan meni zbog toga što ja sam video da u mainstreamu je više nemoguće baviti se novinarstvom. U mainstreamu je taj zanat jednostavno umro. I moj odlazak na internet je na neki način bio pokušaj da spasim svoj zanat, da se borim za svoj zanat. U međuvremenu, naravno, mi novinari često volimo da sebe vidimo kao centar sveta, pa je to sad jako važno što mi ne možemo da se bavimo svojim zanatom. Onda razgovarate sa ljudima, pa vidite da ni hirurg ne može baš da se bavi svojim zanatom, jer i kod njega neke stranke nešto rade što njega onemogućuje u poslu, koliko god to izgledalo neverovatno. Pa vidite da i sudija mora da se bori za svoj zanat. I vi onda dobijate jednu zemlju u kojoj niko ne radi ono što bi trebalo da radi. Niko se ne bavi svojim zanatom, svako se bavi nekim okolnim stvarima. I zbog toga je ovo jedna vrsta mog novinarsko, pa ne bežim čak ni od toga da je to i neka vrsta političkog angažmana, da pokušavam da se izborim za istinu u svom zanatu. I mislim da svako treba to da pokuša koliko mu mogućnosti dozvoljavaju, jer je i to jedan put koji vas vodi preko spasavanja sopstvene države, razumevanja za sopstveni narod, koji jeste jedan narod izuzetne istorije, izuzetnih mogućnosti. I jednostavno, ovo je za mene... nije lak period u karijeri, zato što u novinarstvu poštenog novca uglavnom više nema, ali ovo je najlepši period u mojoj karijeri i verovatno ako ga preživim pa se jednog dana budem osvrtao, verovatno da ću ovo da izvučem kao nešto što je bilo najlepše, jer mučenje se zaboravi, ostanu lepe stvari. U jednom od svojih tekstova koje ste pisali za Novi Standard, dakle, jednom od svojih tekstova ste dali naslov Mala srpska inventura ili uvod u još teže godine, sa objašnjenjem: za Srbiju ima dobrih rešenja, ali njeni građani bar još nekoliko godina neće osetiti ni jedno od njih. Hoćemo li uspeti da povratimo, evo recimo i vi kao kolega, da novinari ponovo se bore za istinu? Hoćemo li uspeti da prava intelektualna elita ponovo se popne na svoj zasluženi pijedestal i da s nje smakne ološ elitu? Hoćemo li uspeti da iskoristimo naše resurse koje pomenuli ste, jesu energija, to jest energetika i poljoprivreda, i da se osvrnemo na činjenicu da imamo toliko rudnih bogatstava, a ne eksploatisanih samo u Srbiji, ne govorim na Kosovo.
Evo, jedna digresija. Podatak da recimo u Sloveniji, u jamskim rudnicima, za mesec i po dana, u stvari za nedelju i po dana, izvrše u eksploataciju onoliko koliko u Srbiji za godinu dana uspeju da eksploatišu rude, samo zbog tehnologije. Ne ulažemo. A zajmimo se od stranih banaka da bismo plaćali penzije i plate. Hoćemo li uspeti i koliko to još nekoliko godina nećemo osetiti te neke boljitke? Ja sam uveren da to zavisi od nas kao od građana. Šta mi zapravo od svog života hoćemo? Mi smo ovih 2000-ih godina usvojili jedan mit o lepom i lakom životu. Udarili smo glavom u zid. Ne postoji lep i lak život. Život je uvijek težak, nego je problem u tome hoće li naš život biti prazan, hoće li on biti na korist ili na štetu naših potomaka. Hoćemo li, kao što vi kažete, prodati kuću i očevinu za jedan godišnji odmor. Generacija, naraštaj kome se takve stvari događaju, on nema šansi. Srećom, Srbi imaju taj neki nagon za samoodržanje, imaju mogućnost da se zaustave na ivici, jer često smo se mi u istoriji zaustavljali na ivici i verujem da ćemo i ovaj put. Ono što mene teši, to je što poslednjih godina pojavilo se nekoliko sjajnih ljudi, sjajnih autora, sjajnih knjiga koje naravno u ovom širokom krugu ne znače ništa. Ali koji prolaze kroz internet, prolaze kroz razne tribine koje su čak sada sve više posećene. I vidi se da se u Srbiji polako rađa i neka nova elita. U jednom trenutku ti obručevi koji su oko nje, da li zbog njenog rasta kvantitativnog koji će se svakako desiti, da li zbog same nosivosti i pritiska tih ideja, ali ti obručevi će morati da puknu. I to će takođe biti neophodno da bi nam bilo bolje. Ali mislim da je zapravo suštinski najvažnije da ne možemo da se opredeljujemo između lakog i teškog života, nego se opredeljujemo između smislenog i besmislenog života. I držim da je to najvažnija distinkcija koja nas opredeljuje i u životnim i u političkim stvarima. Ja vam ovako za kraj samo mogu da vam se zahvalim na gostovanju u našoj emisiji, ovom vanrednom izdanju emisije Otvoreno o svemu, gospodine Cvijanoviću. Ja se nadam, jer teme su neiscrpne, da ćemo imati tu čast da vas ponovo ugostimo u našem studiju. Ja se nadam, hvala vama i zadovoljstvo je bilo moje. Hvala vam puno, hvala i vama poštovani gledaoci na pažnji. Ovo je bio Željko Cvijanović, urednik informativnog portala Novi Standard, i ovo je bila vanredna emisija Otvoreno o svemu. Ja vam želim prijatno veče, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.